A košarkaši Novog Pazara dočekuje ekipu Beograda u utakmici četvrtog kola Košarkaške lige Srbije. Pazarci su u grupi timova rangiranih između drugog i osmog mesta sa dve pobede i porazom, dok su građani na deobi od devete do pretposlednje 15. pozicije sa skorom jedne polovine. Novi Pazar će u nastavku sezone biti bez centra Stefana Andrejevića, s kojim je raskinuta saradnja. Trener Pazaraca Zoran Todorović osvrnuo se na prvi poraz svog tima od Čačka 94 na strani, istakavši da su prethodno dobili bilten u kojem stoji da Nenad Neranđić neće igrati zbog kazne, pa nije obuhvaćen skautingom. Pred utakmicu je obznanjeno da Neranđić može da igra, na kraju je bio X faktor u pobedi Čačana. Bio to prvi poraz Pazaraca u 9 mečeva u nizu, računajući predsezonu. Todorović je ponovio da akcenat pre svega na utakmicama koje se igraju u Novom Pazaru, pošto je mladost i kvalitet Beograda. Talentovana ekipa, dosta agresivna, traži tu igru u tranziciju na otvoren teren. Dominantni su u skoku tamo gde nama najviše škripi, jer mi nemamo igrače na toj visini gde možemo da odgovorimo. Očekujem sigurno da će nas napasti to kroz Nikolića, da će probati njega da opterete. Tako da znamo i mi da ćemo probati, tražimo neki višak. Nadam se da ćemo u toj spoljnoj poziciji napokon da proradimo. Sad smo imali slab procenat šuta. Bojd imao 5-0, Vasić 6-1. Taj procenat nam treba da bude malo bolji da bi očekivali i bolju našu igru, sigurniju, da bi imali neko samopouzdanje. Todorović kaže da je neophodno da njegovi momci kontrolišu igru. Probat ćemo da odigramo neki šah ako možemo. Imali smo kadrovskih problema, imamo ih tokom čitave nedelje. Neću sad o tome ni da pričam, na nama je da se spremimo za utakmicu. Ko može da nam pomogne u subotu, sigurno bit će tu i daće sve od sebe. Nadam se da ćemo uz podršku publike, kao što je bilo na prošloj utakmici, možda i u većem broju doći do te treće pobede. Skinut ćemo ovog puta još 3 ili 4 klinaca iz mlađeg pogona Pazara, što je po meni opet neki dobar učinak za ovaj mali period koliko smo radili sa njima. Neko osete malo tu atmosferu, tako da dobro je i u ekipi vlada neka harmonija, hemija je odlična, to se vidi od početka prvenstva. Nadam se da će tako da ostane i očekujem, ako prihvatimo sve ove principe koje budemo postavili za tu utakmicu, nadam se pobedi. To ne volim da pričam, ali mora da verujem i u tim i u ono što smo radili. Novi Pazar i Beograd igraju u subotu od 18 časova u dvorani Sportske akademije Douš.